Dobro, kupovali smo svako sebi. Simod nisi mogao, ja Simod nisam nosio. Pa gdje ćeš Simod? Pucali su na jednom treningu. To je promašaj bio, oni dresovi, ajde, bili su fora neka, to su šili tamo u Italiji, ali patike smo kupovali odmah, svi svako svoje. Jednom na podbacivanju ja imao one Kronos i bile su Praja i Dražen. I sad ja čuvam Dražena i ono, znaš, podbacivanje i on mi pogleda dole, kaj, viš ti šta ja nosim. I on ništa tu, znaš. Dođeo mi u srijedu u Zagreb i kaže meni ovaj ekonom Leko, kaže dođi da ti dam nešto. Dražen ti je ostavio, šta mi je ostavio. A on išao za Real već. I ja uđem tamo kod njega, onaj ekonomat, on mi da, Dražen mi ostavi one patike Ribok. Znaš kakve su to patike tad bile? To je bila koža ko rukavice, mekano. To sam nosio dok nisu se raspale. Stvarno su bile vrhunske.